Srpski teniser Dušan Lajović uspešno je startovao na turniru u kineskom Chengdu, pošto je u prvom kolu savladao Argentinca Federica Delbonisa 1-6, 6-3, 6-4. Lajović je posle preokreta i 104 minuta igre pobedio tenisera koji je za 32 mesta bolje rangiran. O svojim utiscima posle prvog meča iz Kine za radio televiziju Stara Pazova Dušan Lajović kaže: dosta težak meč, imao sam mnogo problema jer sam ušao jako loše u meč sa puno grešaka u prvom setu i kako se zove, on je odigrao par dobrih poena na bitne lopte i brzi set se jako brzo završio, tako da sam imao već pritisak u drugom i trećem setu, ali sam uspeo na kraju da podignem nivo igre i da promenim malo taktiku i da krenem da dominiram u toku poena, tako da sam na kraju uspeo da preokrenem meč taktički i igrački i da se ja na kraju pitam za svaku loptu, da napadam kad je bilo bitno i da odlučujem o poenu, da u stvari da igram agresivno i da ne razmišljam šta on igra, već da igram svoju igru. Lajović se u borbi za četvrtfinale sastaje sa trećim nosiocem Grigorom Dimitrovim iz Bugarske, sa kojim se do sada nije sastajao tokom karijere. Turnir u Chengdu igra se za nagradni fond od 840.915 dolara.